Ja sam živa. Živa? Pa što si potpisala, a? Šta mi sad zanoveteš? Znamo li kako sam mogla da potpišem kad sam umrla? Šta to meni nije bitno uopšte, to mene ne zanima. Meni bitno si punoletna. Kapiraš? Ajde, imam obaveze. Živa bila i... Laka ti crna zemlja, ti fazone.